Dobar dan svima, pre svega dobar dan Svilenu i Draganu koji će potpisati ugovor o korištenju kapaciteta u slobodnoj zoni. Firma će zakupiti negde blizu 700 kvadrata poslovnog prostora u kome će zaposliti, koliko sam obavešten iz razgovora, najpre 60, a posle još 60 ljudi, dakle ukupno 120. To je investitor koji je sa nama prošao kroz neki ciklus od blizu 2 godine, nažalost. 2 godine, hteli smo da to bude mnogo brže, zato što je on bio zainteresovan za zakup prostora u 1. maju u AHA Muri, ali nikako u to vreme nismo mogli da se dogovorimo sa stečajnim upravnikom oko zakupa prostora. Kao što sam i ranije rekao, postalo je još nekoliko takvih firmi, neke su otišle iz Pirota, neke smo poslali u Babušnicu, ali on bio istrajan u nameri da ostane u Pirotu. I zbog toga smo pokušali i na kraju našli poslovni prostor u slobodnoj zoni. On uveliko radi na adaptaciji i pripremi tog prostora, očekujemo uskoro instalaciju mašina, otvorio je, kao što ste čuli, ovde firmu, ovlastio je jednog zaposlenog da vodi tu firmu u njegovo ime, raspisan je i konkurs za evidenciju radnika i mi očekujemo da uskoro još jedna firma, dakle u ovom slučaju iz Bugarske, počne da radi u Pirotu u oblasti tekstila. To je zajedno sa kupovinom AHA Mure od strane italijanskog investitora veliki podstrek i dosta veliki značaj u obnovi tekstilne industrije u Pirotu. Pored toga, postojeći radnici u tekstilu, investitori će ostati u Pirotu. Koliko sam ja obavešten i znam, Mercatus Textil će se dislocirati na lokaciju Galanteksa. Ostali koji rade uspešno, ja želim Svilenu da se ugodno osjeća u Pirotu, s obzirom da je njegov proizvodni program muške sportske pantalone pre svega namenjene izvozu u evropskom tržištu, da koristi sve pogodnosti slobodne zone. Želim zoni da ima još jednog uspešnog preduzetnika, širimo portfolio i na tekstilnu industriju, da prihode koji će ostvariti zona iskoristimo u poboljšanju kapaciteta drugih, da sagradimo još neke možda hale za iznajmljivanje, jer se pokazalo da se najviše traže takozvane brownfield investicije. Kad imamo objekat, da ljudi uđu u objekat, opreme ga i nastave da rade. Evo, čestitam na sklopljenom poslu i želim vam puno uspeha u Pirotu.